ima mnogo znakova koji pokazuju da vaš partner nije više zainteresovan za vas kao pre. Pričali smo već o tome, ali jedan, da kažemo, univerzalni znak, jedan od najjačih znakova je taj da se partner ne trudi dovoljno, ne trudi se kao pre. To možda znači da se odnosi i na muškarce i na žene. Ajde da vidimo prvo, pretpostavimo da ste momak, imate devojku, i sve je bilo u početku lepo, kad ste se upoznali, niste živeli zajedno, svako je od svoje kuće kretao da se nađete negde u gradu, ili je momak kolima dolazio po devojku, ona je izlazila iz kuće sva namirisana, doterana, sa lepršavom kosom, svilenkastom. Momak je nju doživljavao kao nekog anđela, znači idealizovao je, a i ona se trudila da izgleda što bolje, što lepše, napirlitana, namirisana, želela je da ga fascinira svojim izgledom. Zašto? Zato da bi ga, što kaže, stavila pod kontrolu, da bi bila iznad njega. To je borba, jel vi vidite, to je borba između polova, između partnera, borba za dominaciju. Ona želi da ostavi utisak. Zašto? Da bi, kad počne da vrši kontrolu nad njim, nad momkom, ostvarila neke benefite, ostvarila neku korist, da bi taj momak nju držao ko malo vode na dlanu i da bi ispunjavao sve želje. Isto tako i momak trudi se da ima što bolja kola, dođe po devojku, doteran, neka lepa košulja, namirisan, oprana kosa, obrijan, sve tip top, u dobroj fizičkoj formi i vedrog raspoloženja. I on želi, znači, da isto fascinira devojku. Jel vidite, tu se junak na junaka namerio. Ko će sad tu da pobedi? Znači, glože se oko dominacije. Ko će kome više da se svidi? Devojka želi da se ona više svidi momku nego on njoj i obrnuto. Momak želi da se ona zaljubi u njega više nego on u nju. Jer onaj koji se više zaljubi, taj je u podređenom položaju. I tu postoji opasnost, i to uopšte nije smešno, ako se neki smeju, tu postoji opasnost da upadne u zamku, da se debelo zaljubi i onda taj partner može s njim da radi šta hoće. Možda manipuliše s njim. Tako dolazi do manipulacija. Sad, prošlo je izvesno vreme i taj momak jednom iskusi da je ta devojka, kad je čekao kolima, kao i do sad, došla sa masnom kosom. Znači, nije bila napirlitana, oprana, što kaže, kao vila raviola, nego došla sa masnikavom kosom. I čak mu se učinilo da ta, ne znam, haljina ili majica u kojoj je i nije baš nešto najčistija. Onako došlo u nekom casual izdanju i nije se baš nešto sredilo. I sad on primetio je on to, ali sad nije hteo do toga da pravi famu, da pravi frku. Ajde, prođe to taj dan, sledeći put se nađu, ona opet isto. Umesto nekih štiklica, haljenica, da je sva mirisna, ona sad počela da izlazi u trenerci patikama.
čak se nije ni namirisala. I kosa onako polumasnjikava. Znači nije sređena. Šta sad to govori? To govori, bez obzira koji su sad razlozi za to, činjenica je da se ona nije doterala. Naravno, to možda bude i obrnuto, to važi i za muškarce, nije sad da ne ispadne da kritikujem žene, ali pošto žene vole da se doteruju, onda je to bolji primer. Ona nije uložila energiju i trud da se dotera kao do tad. Znači šta? Znači nešto se promenilo u toj vezi. U njenoj glavi se nešto promenilo. Ili je počela da prevazilazi, da se zasićuje tog momka, da je više nije toliko bitan, ne može više toliko da je impresionira. To možda ni ne zavisi do njega. Možda se on ponašao, dečko, isto kao svaki put. Ali, znate kako, ljudi su dinamička kategorija. Ta devojka posle nekoliko meseci možda je sazrela, možda je videla nešto drugo, novo, jednostavno počela je da prevazilazi tog momka. Bio je on njoj fascinantan u početku, ali više nije. To vam je ko kad sad probate neko, možda nije dobar primjer, ali recimo probate sad neku jelo koje niste nikad probali, a jako je ukusno, vi ste fascinirani s tim. Ali ako to jelo jedete svaki dan, navići ćete se na njega. I posle izvesnog vremena počeće da vam ne prija. Isto ako recimo želite kupite neka vrhunska kola, kupite, vi ste oduševljeni. Posle se naviknete na to, postane vam uobičajeno. Tako i njoj taj momak. Bila je prvo fascinirana s njim, on nije pokazivao naznake da ima još nešto da je ponudi, nego to što je u početku imao da je ponudi, otvorio se i rekao, eto, to je to, i u početku je to njoj prijalo, ali kasnije je to počelo da joj biva malo. Ona je očekivala da on nju iznenađuje stalno s nečim novim, da on ima neku zaleđinu, da je malo mističan, da je tajanstven, da ona možda očekuje od njega mnogo, mnogo više nego što je u početku o njoj se prikazao. Tome je poenta. Ako on nije pokazivao tendenciju da joj nudi sve nešto više i više, neke svoje kvalitete, ako se odmah otvorio i to je to, ona ga je izgustirala posle nekoliko meseci. I to je u njenom mozgu počelo da radi i to je čista matematika. Ona kaže ovako, pa jeste, on je takav kakav je, nije on loš, ali on meni ne nudi ništa sad više, na jednom smo nivou već dosta dugo, pa ne moram ja više da se doterujem nešto da bi ja njega fascinirala, imam ja njega i ovako, on je svakako zagrejan za mene. Ne moram da se trudim više oko njega. To je prva stepenica, prvi korak ka tome da će ga ona ostaviti. Znači, ako si ti taj momak u kojem pričam, obrati onda pažnju na to. Znači, ti si sve radio isto, ali te ona prevazišla baš zato što si radio sve isto. Nisi napredovao. Ona je očekivala da napreduješ u toj njihovoj vezi. Da je stalno, znači, obasipaš nečim. Ne govorim samo o fizičkim, o poklonima, parama, ne znam, izlascima, nego uopšte o tvojim kvalitetima. A može da bude još gore da je već pronašla nekog drugog ili je bezecovala nekog, znači muva se s nekim, što kaže u fazi pregovora je, i nije sigurno još za tog nekog, pa tebe drži ko rezervu. Ali pošto pretpostavlja da će da bude s tim nekim drugim, neće više oko tebe da se trudi, neće da gubi energiju. Vrlo jednostavno. Čovek ulaže energiju
Pazite sad, ovo je bitno, brate, pažnju. Čovek ulaže energiju u nešto samo ako misli da će od tog nešto, od tog nečeg, od tog nečeg dobiti više energije nego što je uložio u to. Znači, ako ja ulažem u neki biznis, pare, energiju, ja očekujem onda od tog biznisa da ću da dobijem povraćaj para, odnosno energije, više nego što sam uložio. Tako i ta devojka. Pa vi mislite da se ona džaba doterivala? Prala kosu svaki dan, fenirala se, pa mislite da je to lako? Treba tu energije za to. Za šminkanje, doterivanje, nošenje visokih štikli, menjanje haljina, da se prikaže u najboljem svetlu. Zato što je očekivala. Ona je zabacila mamac. Znate, vi kad pecate, vi stavite malu ribu, a očekujete da ulovite sominu. Stavite u volku ribicu, a očekujete da ulovite šarana od 5 kila ili soma od 15 kila. Tako je ona. Ona je uložila svoju energiju, svoje vreme, svoj izgled, očekivajući da će da dobije više nego što je uložila. I kad je shvatila da je to malo koliko je dobila, ona traži dalje. Ali dok čeka to dalje, neće više da ulaže energiju, neće više da se doteruje, neće više da pere kosu svaki dan, zbog tog momka. Sad je u onom opuštenom casual izdanju kućnom, koje se to momku i možda i neće svideti, ali nju baš briga, zato što i ne misli s njim nešto dublje da se involvira i da nastavlja. Jedino ako se on nešto promeni pa izvuče nekog keca iz rukava, što je moguće nekad. Tako, ako si ti taj momak o kojem govorim, onda poslušaj ove savete, ako ti stalo do te devojke. A možda i ti imaš neku varijantu da nađeš neku drugu, možda ti se ne isplati da se toliko lomiš oko nje. Jer znate, nekad se ne isplati ulagati energiju ako očekujemo da neće biti isplatljivo, da nećemo dobiti onoliko energije koliko smo uložili, čak ni isto, a kamoli više. Ako dobijemo manje energije, znači ako nam recimo emocije, uložimo emocije, ljubav prema nekom, a taj nam ne uzvrati isto merom, a kamoli više, onda nam se ne isplati da mi trošimo svoje emocije i energiju i ljubav na nekog ko nam ne uzvraća. Mada je to sad lakše reći nego učiniti, mnoge gospođe, žene, devojke ovde što gledaju moj kanal mi se žale i u komentarima kako su nesretno zaljubljene, kako taj njima ne uzvraća. To je do vas, nije to do njega. Nije on kriv. On će takav da bude, on je takav lik. Manipulator ili šta već. Jednostavno postavio se na višu razinu nego vi. Vi ste ga stvari postavili na višu razinu, na viši nivo. Vi ste ga izdigli. Vi lično idealizovali ste ga. Kako ste ga znali podići, tako ga možete ispustiti dole. Sve je tu u vašoj glavi. Vašim ponašanjem možete doprineti da on poludi za vama. Vi sad ludite za njim, ali nekim gafom, gestom, nekom akcijom, ponašanjem, vi možete preokrenuti situaciju. Eto, o tome se radi. Tako da, ovo vam je jedan od najjačih pokazatelja da neko nije više zainteresovan toliko za vas. Ako prestane, znači da troši energiju na vas. Ako se ne trudi, znači ako se ne trudi kao pre, to znači da mu je splasnulo interesovanje. Sad to nemojte brkati sa nekom situacijom gde su ljudi već ušli u duboku vezu, znaju se već i onda nekako obostrano su prestali da se doteruju.
da fasciniraju jedno drugog, zato što su možda već ušli u brak, pa stvarno nema potrebe ako već žive zajedno, vide se oni u kućnom izdanju, ako neko živi zajedno nema potrebe sad izaći će negde sad da se doteruju u nekom najboljem svetlu, ne moraju da više fasciniraju jedno drugo, fascinirali su dovoljno jedno drugo da bi se uzeli, da bi ušli u brak i to je poenta, da se uzmu i da dobiju dete. Mislim, to je poenta, prirodna poenta. Tako je priroda učinila to. No, ukoliko ste u fazi udvaranja, muvanja, onda obratite na to pažnju. Ako je devojka ili momak, može biti obrnuto. Znači, ako je momak redovno dolazio po vas kolima, pa ste išli u grad, pa vas je vraćao iz grada, a onda vam jednom kaže, znaš šta, mrzi me sad, znaš, dolazim po tebe kolima, ajde ti, ne znam, ili uzmi taksi, ili dođi busom, ili dođi peške, pa nije ti toliko daleko, evo sada palim kola da idem po tebe, pa u grad, pa da te vraćam, ajde vratit ću te samo, ali da ne dolazim po tebe i tako. I malo po malo sve više i više stvari ga mrzi da radi. To je isto znak da nije više toliko zainteresovan. Možda nema drugu, ali je na tom putu da nađe. A na vama je, bitno je da vi proniknete u to šta se dešava, da spoznate ove znake, odnosno ovaj znak da se partner ne trudi više dovoljno kao pre. I onda je na vama da odlučite, kao prvo da izanalizirate o kojoj se to situaciji radi. Znači vi definišete situaciju da se partner ne trudi više dovoljno. A sad, na vama je onda da proniknete iz kojih razloga i kad to izanalizirate da donesete odluku šta ćete uraditi po tom pitanju. Znači to su vrlo egzaktne stvari, kao matematika, kao matematička formula. Tako treba da razmišljate. A ne da se ophrvate emocijama pa da kažete ja, on mene više ne voli, on se ne trudi, jadna ja, šta da radim, kuku. To od vas sve zavisi. Njegovo ponašanje je samo refleksija onoga kako se vi ponašate prema njemu i opšte prema okolini i kako se vi predstavljate njemu. Znači, partner se direktno ponaša onako kako vas vidi, kako se vi ponašate. I to je samo reakcija. Znači, od vašeg ponašanja, od vašeg stava, zavisi i odnos partnera prema vama. I ono šta vi želite da postignete u vezi. Znači, to od vas isključivo zavisi. Jer ako ste vi uspeli da budete s tim momkom ili devojkom već, znači da ste dovoljno kvalitetni da budete s njim. Ali ako je kasnije zaškripalo nešto u vezi, onda preispitajte sebe. Da li ste vi negde nešto pogrešili? I uvek možete to da ispravite. Samo ako ste pametni. Eto toliko za ovaj video. Lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal. Ukoliko imate nekih dodatnih pitanja, nekih ličnih problema, a ovde niste našli odgovor u ovim mojim videima, kontaktirajte me slobodno, pa možemo zakazati privatne konsultacije, koje su na komercijalnoj osnovi, naravno. Možete me kontaktirati preko Instagram profila, pošaljete privatnu poruku ili porukom preko e-maila. Napisani su negde dole. Hvala na pažnji i prijatno!